U toku emisije nominacije u kojoj učesnici elite biru ko će od dvoje ovonedeljnih potrčaka naći u borbi za opstanak u Beloj kući, Nikola i ja imamo dobar odnos. Temperamentan je, pravičan i očekuje da mu se vrati na isti način, započeo je Samir. Žao mi je zbog ovih nemilih scena u kojima je izvukao najdeblji kraj. Znam prave razloge zbog koje želi da ide kući, misli da se ne uklapa ovde, započeo je Samir. Što se tiče Teodore, nemamo neki odnos, osim u prolazu, pa nemam šta da kažem. Njen odnos sa njom isto ne bih puno komentarisao, činjenica je da uživa u pruženoj pažnji. Daje možda 30% sebe, ostavljam Nikolu, a nju šaljem, rekao je Samir. Što se tiče Teodore, ostajem pri mišljenju da je dobar prijatelj, ovakav izgled ne znači da se bavi time. Buklić je u prvim danima pokazao jednu od 7 božih zapovesti, a to je pohlepa. Meni je drago što smo u istom prostoru, ali se ne slažem sa nekim tvojim postupcima. Negde smo slučajno došli u kontakt ovde. Kada si bio u crvenoj zoni, mnogi za koje si mislio da su ti prijatelji, to nisu bili, započele Bojana. Tvoj najružniji postupak je taj gdje si hteo da povredeš druge. Ti si se ovde dosta promenio i ja sam to videla. Počeo si da deliš stvari sa ljudima, ti nisi nervozan zbog gipsa, već jer tvoje promene niko ne primećuje. Mensur ti se smeo i bacio pet nakon onog sukoba i to je bio podstrek da napraviš ono što jesi, rekla je Bojana.